Sredinom novembra u organizaciji Instituta Cervantes i izdavačke kuće Laguna u Beogradu je gostovao mladi i uspešan španski pisac Javier Sierra, čija su dva dela prevedena na srpski jezik, Tajna večera i Dama u plavom. Tokom boravka u Srbiji Sierra je potpisivao svoje knjige u knjižarama u Beogradu i Novom Sadu. Roman Tajna večera bio je četvrta knjiga po prodaji u 2006. godini u Srbiji na listi prevodne književnosti i hit knjiga po kojoj je u našoj emisiji snimljen igrani prilog u interpretaciji glumaca Petra Kralja i Milana Mihajlovića, čiji snimak je autoru predao njegov izdavač Dejan Papić na književnoj večeri održanoj u Institutu Cervantes. A za hit Libris o svojim delima Javier Sierra je rekao: Bueno, yo creo que la principal fuente de inspiración de pre svega dugo sam radio kao novinar i ta iskustva kao novinar su mi bitno pomogle da pronađem svoju inspiraciju za knjige kasnije. Naime, ja sam dugo radeći kao novinar istraživao upravo misterije i enigme svetske, ali sam svojim čitaocima, svojim člancima mogu da pronađem svoje pitanja. Zašto nisam mogla da im ponudim i odgovore? Onda sam jednog dana odlučio da im ponudim i odgovore i to sam upravo mogao zahvaljujući romanima, jer sam mogao da napravim jednu sintezu između istorijskih činjenica i moje imaginacije. Smatram da je roman jedan od najlepših, odnosno najvećih ljudskih tvorevina. La herramienta más valiosa y más poderosa que tiene ser humano. Gospodine Sierra, u vašem romanu Tajna večera, na jednom mestu roman se naziva Poslednja večera, a na drugom Tajna večera. Ja bih želeo da date opis susreta između fra Benedetta i Leonardo da Vincija, u kome na ključnom mestu se pokazuje da je možda Leonardo da Vinci jedan od jeretika koji unosi nove ideje u hrišćansku veru. El título de La cena secreta está íntimamente relacionado con un libro que yo leí. En la noche ya he sido inspirada en una historia con un libro que nos dio nadie, el pitaño Juan, que govorila o Katarina, koji su verovatni bili jeresi. Naime, zanimljivo da Katari nisu jeli meso, kao što vidimo na ovoj slici, ili su vegetarijanci, nema mesa, a da Isus Hrista nije prikazan kao svedac, nima onog obobičenog raola oko njegove glave, i na kraju se pojavio je sam Leonardo da Vinci, koji je kao da je krenuo leđa Isusa Hrista. Znači, ovaj, verovatno je Leonardo da Vinci bio inspirisan istorijskom knjigom koja je zaista postojala, koja se zvala Tajna večera i na osnovu nje nalazi kao ovaj mural. Ono što mi zove uvijek je poznajemo kao Poslednja večera.